Ljudi, danas smo odlučili uzeti cijeli dan za snimanje i odlučili smo da ćemo napraviti prank na Idu. Odlučili smo da ćemo je prankati tako što ćemo je reći da smo se posvađali, da više nećemo snimati. I nadam se da ćete uživati. Ja neću. E, Aida, možeš pričat? Mogu. Ali, trebam ti nešto reći. Reći. Znači, znaš kako smo trebali danas i snimat, ono? Da. Uglavnom, išli smo snimat i došli smo ja i Bojan kod Bruna. Došli smo... A ne mogu, jebe. Da, evo, tematija, prestani. Uglavnom, mi smo došli kod Brune i Borna je nešto govorio kao da ne bi mogao danas doći, ali ipak došao na neki pol sata. I ja sam došao i mi smo snimili video i on je Bruno prebacio na mobitel, vide i to, ja sam uzeo laptop. I mi kad smo krenuli editirati, ono, Bruno je rekao da mora ići kod neke frendice, on je otišao. Borne je otišao i sve na kraju ostalo na meni. Znaš kako je Kosić juče govorio da nam se to ne desi. Ovo je ono. I ne znam sad kako da ja njima kažem, meni je nekako glupo snimat. Zato što ako oni imaju neke druge obaveze i to, ja ne znam kako da im to sad kažem. Daj Matija, prestani, Bože. Ne, a ide ozbiljno ti govorim. Da, ali kojiš, ne želim da bude kao s Paulom i Kosićem. Kojiš, ako... Oni su razumljivi. Da, ali ako njima to kažem, oni će bacit hejt i na moj kanal. I onda će opet možda nastati neke svađe. A idemo svaki dan van, pa mi je glupo ono da ne budemo dobri kao prije. Što ja kažem? A ne znam. A nazovi ga odmah sad, jer on ti, ja mislim, sad oko jedan i nešto ide. Jer je kod te neke likice, ne znam, ja mislim da je išao kod Nine, ne znam. Dobro, ajde. A javi mi onda, nazovi me ako možeš, ili ću ti ja nazvat za kroz nekih 10 minuta. Ajde. Hvala ti, stvarno. Ej, Aida. E, šta je bilo? Dobro, znači, ovako, vi ste danas trebali snimiti video? Da. Jeste ga snimili? Jesmo, ja sam to Tokić odmah prebacio na kanal i onda sam odmah išao do Nine, me nešto trebala. Znaš što si išao do Nine? Pa nešto me zvala, trebao sam ići nešto do nje, pričat s njom. Ali trebali ste skupaj editirati video, šta ne? A znam, ali jebi ga, on se glumi tu neku facu, ja znam editirati, ti ne znaš, sere mi non stop, šta da ja radim jebote, samo me vređa po cijele dane, kuš. Šta ću sad, nek mi ne dolazi u društvo više. Pa vi niste, no, ili vi ne prankate? Ne jebote, zašto bi te prankao? Jer ste bolesni. Da, bolesni su, wow, da. Pa ne derem se na tebe. Da, dereš se. Ma, ne derem se. Oprosti šta se derem na tebe, ali dobro, samo da znaš, bacit ću hejt na Tokića i sve. Baci. Pa dobro, šta će biti? Ja ću baci hejt na nas. Pa baci hejt na nas, šta da ti kažem? Ti se cijelo vrijeme hvali, ja znam, Edit Camtasia, ovo ono, ma daj, molim te. To i onaj, moj djed bez nogu može napraviti. Kuži, samo se pravi važan cijelo vrijeme, zato sam ja poludio otišao ča do Nine. Pa dobro, onda prestanite snimat. Pa dobro, prestat ćemo, pa ne želi da se druži s nama više, sa mnom barem. Ne, pa družit će se. Neće se družit, onda ja neću izlazit van. Onda ću ni ja. Onda neću izlazit van. Dobro, ja se neću družit isto onda. A u redu, kako hoćeš. Dobre. Ej, prije nego što prekineš poziv, pozdravi YouTube za nas.
Da, da, pozdravi samo YouTube za nas. Pozdrav za YouTube. Hvala, Aida, volimo te. Aida, morali smo te malo. Ubit ću te zbog ovoga. Aida, morali smo. Borna je to rekao. Borna je za sve kriju. Borna, Aida. Ma šta si znala, ajde odi tamo u kozmetički salon. A je tako da nam je priča baš dobro bila? Nije bila dobro. Je, baš smo bili uvjerljivi. Znamo da je. A nije bio pre... Jo, okay. Ej, moram ti nešto reći što se sinoć desilo, sad stvar. E, znači, jučer su ti bili ovi u busu, pošto mene nije bilo ovaj, vani, ja sam bio na noćnom kupanju, i valjda ti neka budala svršio na prozor od busa, jebote. Znači, ovdje, kako ja jučer nisam bio vani s vama u gradu, ja sam bio na noćnom. I valjda, i kad su ovi ušli u bus, valjda, do grada ili nešto, valjda je neka budava iza njih svršila na prozor od busa. Da. Bo, pa ko bi to mogao biti? Bože, kakav bolesnik! Ajde, Ida, nećemo ti više smetat. Pusa. Ajde, volimo te, ajde. Ćao. Ćao, ćao. Dobro, to je. Neka mi najjače. I ljudi, to je to što se tiče od ovog videa, nadam se da vam se svidio. I, a i da znate da te... Ljudi, to je to što se tiče od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Inače, Ida, znaš da te jako volim, ali smo morali smisliti nešto na neku priču. Pa, jer imamo viška vremena, pa smo trebali snimiti par videa. I onda smo došli na ideju da tebe prankamo malo. Prosti je, Ida. Da. Volimo te. Jako. Previše. Ako vam se sviđa ovakvi video, pustite u komentarima, pa ćemo snimati još. Stavite like i subscribe. Šerajte video na sve strane. U Njemačku. U Njemačku, molim vas. Kod Borota u Norvešku. To je to, pozdrav.